Zdravo drugari, u današnjem videu pripremamo ove mekane mini hot dogove. U jednu manju posudu mrvimo 20 do 25 grama svežeg kvasca, to je nekih 7 grama suvog, dodajemo jednu kašiku šećera i 200 ml toplog mleka. Sve to promešamo i ostavimo 10 minuta da stoji. U posudu za mešanje stavljamo 700 grama mekog brašna i jednu kašiku soli. I sad sve to promešamo. Dodajemo zatim 200 ml tople vode, oko 80 ml ulja, 20 ćemo ostaviti za kasnije, jedno belance, žumance ostavljamo i ono će nam trebati takođe kasnije. I na kraju odstajao kvasac. Sve prvo mešamo varjačom, a zatim rukom mesimo testo. Uzimamo još malo brašna kako bismo završili mešanje testa. Ukupno će vam trebati 2-3 prstohvata. 700 grama plus 2-3 prstohvata, znači neki možda 20 grama. Testo vadimo zatim na radnu površinu, prelivamo ga sa malo onog preostalog ulja, a malo ulja sipamo i ispred sebe i razvučemo. Okrenemo testo i malo ga premesimo. Bitno je da vam se testo ne lepi za sto. Delimo testo na 16 približno jednakih delova. Svaki ovaj deo oblikovat ćemo u lopticu i slagat ćemo na ovaj pouljeni deo stola ispred sebe. Znači samo par puta ovako okolo, ovde malo stisnete prstima i to je to. Ako vam je lakše, posle ovog možete i da ih izvrtite na stolu. Pošto završimo i sa poslednjom lopticom, svaku lopticu premažemo sa malo ulja. Zatim sve prekrijemo kesom ili folijom, a zatim sve prekrivamo krpom i ostavljamo da stoji 30 minuta. A dok nam testo stoji, vi brzo pritisnete dugme za praćenje kanala, a zatim zvonce kako biste redovno dobijali informacije kada izbacimo novi video. Dok nam testo raste, skuvat ćemo mini viršle. Ukoliko nemate mini, možete i redovne, pa presecite na pola. Kada su nam kuglice odstajale, uzimamo jednu po jednu i sad možda bi bilo najbolje da stavite ovakvu viršlu ispred, da biste znali koliko dužinu trebate da napravite. Stiskamo ovako i malo širimo. Ovu stranu savijemo. Ovu stranu savijemo, ovu i ovu. Ovako napravljeno stavljamo u pleh. Stavila sam u pleh 3 puta 5, znači 15 komada i ostala mi je jedna kuglica. Svaki ovaj deo, ovako malo sad prstom samo pritisnete. Uzimamo onu istu kesu ili foliju i prekrivamo krpom i ostavljamo da odstoji neki 30 minuta. Nakon 30 minuta stavljamo viršle. Stavljamo tako što ih ubadamo u testo. Zatim žumancetu dodajemo pola do 1 kašiku mleka i sve promešamo. Ovim premazom premazujemo testo oko viršli. Kada završimo premazivanje, uključimo rernu da se zagreje na 200 stepeni i kada se rerna zagreje, nosimo ih da se peku.
Mini hot dogovi su gotovi, pekli smo ih između 20 i 25 minuta, ostavljamo ih malo da se prohlade pa ćemo ih poslužiti.